Mi smo čuli da vi najbolje prognozirate rezultat, pa evo može li rezultat? 3-1 za Velež. Evo može li rezultat večerašnje? 3-0 bez grešaka. Ćao, kako se ti zoveš? Adijan. Adijane, šta ti misliš koji će večeras rezultat biti? 2-0 za Velež. Bravo, Adijane. Da, gospodine, evo, koji će rezultat biti večeras? 5-0. Hvala lijepo. Ni manje, ni više. Nije manje, ni više. Mora i 6-ti pas, ali dobro. Hvala. Dosta nama 5-0. To što ja znam, ja mislim jedno 3-0. Hvala. 3-0. Hvala.